Dobar dan, gospodine Tončev. Dobrodošli u Espresso intervju nedelje. Dobar dan, želim vama i vašoj redakciji i vašoj kući. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i vaš stranački šef Ivica Dačić otvoreno su se izjasnili da se zalažu za razgraničenje Kosova. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja sam u politici više od 20-30 godina i još ne znam šta znači to razgraničenje. Ali pošto sam ja član partije, narodni poslanik, potpredsednik partije, ja sam i partijski vojnik. Tako da, sigurno ćemo održati neki partijski sastanak gde će Ivica da izloži šta podrazumeva po tim razgraničenjem i šta dobijemo, šta gubimo i onda ću da se izjasnim kao ozbiljan čovjek. Inače, sad bi bilo, jer stvarno ne razumem šta znači razgraničenje. Ja, ako ja nešto ne razumem, ne mogu da predstavim vama i vašim slušalcima i gledalcima šta to znači. Dobro. Zorana Mihajlović jutros je izjavila da Dačić ne treba da brani Vučića i SNS. Kako vi to komentarišete? Ja sa Zoricom čitate moje intervjue, tako da uvek ne slažem se. Ja sam u građevini 30 godina, imam privatnu firmu, građevinsku firmu. Građevinski sam inženjer po zanimanju, doktorske studije sam završio u građevini i puno stvari se ne slažem kako Zorana vodi ministarstvo građevine i šta sve ona izjavljuje. Čak sam i zadnji put rekao da u nekoliko i njenih izjava ona se više ne slaže sa politikom predsednika, koga mi više branimo i od nje i od bilo koga. Tako da o njoj nema mnogo dobrih reći u ministarstvu. Dobro. Kakva je situacija sa dugom Socijalističke partije Srbije? Priča se da je on i dalje veliki i da se ništa nije po tom pitanju promenilo. I to ste čitali nekoliko puta u raznim dnevnim novinama, da je bilo reći da se prodaju nekretnine. Sam ja izjavio da najlakše je prodati nešto nego kupiti i da zalažem se da svi koji su funkcioneri i svi koji se zaklinju i kažu da im je partija druga kuća, da treba da odvoje sredstva i da vratimo dug. Ako nam je to druga kuća, ne treba da je držimo da bude u dugove. Ja i dan danas uvek pomognem partiji i oko plata i oko svega toga, ali to tražim i od ostale funkcionere. Svi bi trebali koji su na funkciji, koji su u upravnim odborima, da odvajaju. Čitate vi da poneki naši funkcioneri imaju po 200-300 hiljada dinara mesečno, neki imaju i mnogo više. Ako je neki prosek plati ili ministar, ako ima 100 hiljada, nek mu bude dovoljno to 100 hiljada, ostali deo neka daje u partiju. I tako da, svi funkcioneri koji su na funkciji zahvaljujući partiji, treba da sakupe novac i da vratimo dug partiji, a ne da prodajemo nekretnine. Dobro, dakle radi se i dalje o velikom dugu. I tačan dug stvarno ne radim u knjigovodstvo, tako da ne znam tačno koliki je dug bio, a ne volim da sam neprecizan. Dobro. Mediji su bili puni natpisa da je Mrkonjić potrošio 1 milion evra za stan, a navodno živi od penzije. Kako to komentarišete? I to ste čitali, ne znam gde, ja sam rekao, čak su mi zvali šta ću da kupim za poklon na kojem pozovem u Sjenicu, ja sam rekao da ću da kupim jedan atestiran krevet, pošto je Mrkonjić bar u novinama poznat kao veliki ljubavnik, kakav nije ni Gadafi imao. A što toga tiče 1 milion evra, ako vam sad kažem najiskrenije, za jednog inženjera koji radi 35-40 godina, 1 milion evra nije neka velika suma. Ako pogledamo sad novopečene političari i funkcionere, mnogo više zarade za godinu dana i od 1 milion evra. Tako da ne čudi me da Mrkonjić je mogao toliku karijeru da zaradi 1 milion evra. Kakav je vaš stav o podizanju spomenika Slobodanu Miloševiću? I tu sam se šalio malo. Oni mogu samo spomenik da podignu ili mi socijalisti u Surdulici. Jer Surdulica je jedina opština u Srbiji gde vladaju socijalisti. A s obzirom da dozvole za pravljanje bilo kojeg objekta kao što i spomenik daje opština, tako da Beograd sigurno neće da im da naprave spomenik ili neka druga opština. Ja sam se našalio, ne našalio, nego sam mislio ako hoće i ako je interes partije ili interes države, da u Surdulicu mogu dobiju dozvolu, tu nemamo koaliciju, tu sami socijalisti vladaju. To je jedino mesto gde može se napraviti spomenik Slobodanu Miloševiću. A šta mislite o povratku Mire Marković u Srbiju?
Što tiče Mire Markovića, ženu niti poznanicam, iako sam bio i u partiji dok je bio Slobodan Milošević, nikad nisam bio sa njom u kontaktu. Ako je stvarno ima neke zakonske prepreke i da treba da odgovara, treba da dođe i da se pojavi pred sudom, da iznese svoju odbranu. Ako je ništa nije uradila, nek se vrati slobodno da živi. Ako zakon kaže da je povredila bilo koji zakon u kom članu, neka odgovara. Svako odgovara za svoje postupke. Dobro. Stalno ste prozivali drugove iz kruga dvojke u SPS-u zbog lagodnog života. Da li je neko bar poslušao vaše reči ili su nastavili po svom? Pa slušajte, ako se ih prozivao zbog lagodnog života, nikome, poslušali su me, svi i dalje lagodno žive. To bez daljega ne. Pa prozivam iz kruga dvojke zbog toga što kad su izbori, onda mi sakupljamo van Beograda više glasova. To se vidi i na zadnje beogradske izbore da SPS u Beogradu imao samo 50.000 glasa. Znači od 200-300.000 koliko imamo, ako Beograd ima 50.000, proporcionalno treba da toliko funkcionera da ima. Ako pogledate našu listu poslanika ili naših funkcionera, svi ministri su iz Beograda, svi državni sekretari i pomoćnici su 90% iz Beograda, a u Beograd imamo najslabiji rezultat i zbog toga ih prozivam. Mislim da kod nas je u partiji što ste bliži srcu ili pored Ivice, da ćete uzeti svaki dan sa njim, a možda ste mu i tu pred očima pa vas bolje vidi nego mi koji smo na stranu, koji donosimo glasove, ali nigde nas nema i ne vide nas u tome. Ja sam se to, imali smo u najgorem, kad je SPS bio 2004, posle 5. oktobra bio, što kažu, najslabiji, imali smo negde 27 opština, 100 opština, 100 gradova gde smo bili na vlast. Sad smo spali samo na jednu opštinu, Surulica, gde imamo vlast i možda još jednu, dve u koaliciji gde smo. Mislim da to nije dobar rezultat i zbog toga i naše biračko telo pada i tako da držimo negde oko 10%, a ja se borim u partiju bar na 20%. Dobro. Mnoge vaše kolege poslanici otišli su na luksuzna letovanja i odande kače fotografije s plaža. Gde letuje Novica Tončev? Ja sam letovao u Bečići. 1500 euro sam platio za sebe, suprugu i dva sina. Ako vam kažem da ja radim i primam platu u Tončev gradnju, moju firmu, da mi je žena inženjer zapošljena u Tončev gradnju firma, sin stari arhitekta zapošljen u Tončev gradnju firma, mlađi sin građevinski inženjer zapošljen u Tončev gradnju. Znači, niko nigde ne radi u društvenu firmu i ne radi ništa drugo sem građevine i otišli smo od svojih para. Ako vam kažem po dobiti i kako mi radi firma, ja sam mogu da idem da letujem i na Havaje i gde god hoću, nije mi do para. Ja kad sam ušao 2008. godinu u politiku, ja sam rekao da sam ušao kao bogat čovjek. S tim ne podrazumevam da imam jahte, vikendice, takva putovanja kao što vi navodite, nego da imam novac da normalno živim, da odem jedan put na more, jedan put na zimovanje, da iškolujem decu i to sam i uradio. Svi smo završili državne fakultete i svi smo. Ja sam mogao kao pojedini funkcioneri da svoju decu stavim u direkciji ili u Surulicu ili u bilo kom ministarstvu, da bar im plaćaju, ako ništa drugo, država, penziju i socijalno osiguranje. Ipak su svi kod mene u firmu. I moj otac je bio u firmu, otišao je pre 7-8 godina u penziji iz firme. Dobro. Kako komentarišete ujedinjenje opozicije u Savez za Srbiju? Mislim, to je kao nešto od 2000. To možda bi trajalo vrlo kratko. Mislim da sad u ovom trenutku da nema opozicija neke šanse, a i nisam video neki program koji bi oni dali u ovom trenutku. Dobro. Da li je tačna priča da dok je Tončev u vlasti, Surdulica će igrati prvu ligu? Sad ne razumem šta znači da dok je Tončev u vlasti. Surdulica je od 2008. godine, u Surdulici igra fudbal od 1926. godine. Ja sam došao 2008. godine u klubu i ne samo da sam razvijao fudbal, već sam pravio infrastrukturu. Što iz svojih sredstava, što iz opštinskih sredstava. Tako da, kako je radnik, fudbalski klub Radnik, napredao iz rang u viši rang, tako i infrastruktura. Znači, napravio sam prvo dve tribine, pa još dve tribine,
pa reflektore, pa onda teren. I kad smo stvorili infrastrukturu, onda smo, što kažu, se kvalifikovali da uđemo u Jelen Superligu. A to nema veze sa vlasti. Ja fudbal volim, sport volim, tako da... Dobro. Koliko je Srpska liga u fudbalu nameštena i da li je tačno da se prvak zna još od prepočetka prvenstva? Ne, to mogu ljudi da priču. Evo, ja navijam za Crvenu zvezdu, prvo navijam za Radnika, najviše volim Radnika pa Crvenu zvezdu. Ali ako pogledate, svako ko se razume bar malo u fudbal, može odmah da kaže da Crvena zvezda ima najbolji tim sada. Mislim, igrački tim kako igraju u fudbal. I ja bi isto dao najmanju kvotu da Crvena zvezda bude i ove godine osvoji, jer stvarno ima najbolji tim. A da li su neke utakmice nameštene, mi smo sad, ja kao član odbora za hitna pitanja, doneli smo vrlo rigorozne kazne, tako da će da u slučaju da se posumnja na nameštenu utakmicu, klubovi biti kažnjeni od 5 do 10 miliona, to je neka prva mera. Druga mera bi bila oduzimanje bodova, a treća, najrigoroznija mera bila bi izbacivanje iz lige. Tako da teško bi i ne bi preporučio ni jednom klubu sad da bilo šta namešta koju utakmicu i bilo šta. Ali da vam kažem, to pričaju ljudi koji se klade i kladioničar, to u svakom koraku možda vidite, imamo dojavu. To, mislim, to su prazne priče. Mislim da Slaviša Kokeza dobro vodi to. Dobro. A ko vlada srpskim fudbalom? Politika, menadžer ili mafija? Slušaj, da vam kažem, mafija, ne vidim, jer ja sam slobodan čovjek, nikad mi niko nije prišao niti na ulici ili bilo šta u fudbalu da me pita za neki rezultat ili za bilo šta. Što se tiče, politika vlada u srpskom fudbalu, tu ne mogu da kažem jer bi bio nerealan. Nažalost, dok se ne donese zakon o privatizaciji i ne privatizujemo klubove, ako lokalne samouprave i država ne ulažu u klubove, teško mogu oni sami da se isfinansiraju. A ni jedan privatnik neće da ulaže svoje pare ako nema vlasništvo. Tako da politika i fudbal su trenutno idu zajedno. Tu ne mogu da vam kažem da to nije to. I što se tiče druga stvar, mislim da je novo rukovodstvo Fudbalskog saveza postavilo i kriterijume, tako da ne samo za oko fudbala, nego i oko izgradnje i infrastrukture. Dosta novca je uloženo sad u infrastrukturu iz Fudbalskog saveza Srbije. Dobro. Funkcioner ste Fudbalskog saveza Srbije. Kakvo je vaše mišljenje po pitanju opstanka Mladena Krstajića na mjestu selektora reprezentacije? Gledajte, ja sam funkcioner Fudbalskog saveza i predsjednik sam regiona Istočne Srbije. Tako da mene više interesuje region Istočne Srbije i razvoj regiona Istočne Srbije. Imamo sportskog direktora koga je izabrao Fudbalski savez, imamo predsjednika, tako da oko selekcije i oko toga se oni više pitaju. A i ja dosta sam vremena u fudbalu, ali ipak moja specijalnost je građevina i region. Tako da oko toga se ne mešam i tražimo rezultate. Evo, bili smo na svjetskom prvenstvu i jednu utakmicu smo dobili, nesrećno smo izgubili od Švajcarske, to svi mogu da vide, vrlo lako smo mogli da se plasiramo dalje i onda bi bio uspeh. Krstajić je mlad čovjek, učio je i od Muslina, koga isto cenim, tako da, evo, tu su mu sad naredne utakmice, već u septembru imamo dve utakmice, nek se dokaže. Može onda bude dobar stručnjak, dobar sve, ali rezultati se pamte i cene. E, baš na to se odnosi moje sljedeće pitanje. Da li je ispadanje u prvoj fazi svjetskog prvenstva uspeh i ako nije, ko je kriv za to? Pa ja sam otprilike nešto malo preko. Znači, prvu utakmicu su pobedili. Drugu utakmicu da nam sudije dosudio onaj penal, sigurno ne bi izgubili tu utakmicu i kvalifikovali bi se. Mislim, naša reprezentacija je zaslužila više, a i uspeh je da posle toliko godina i odemo. Ali ja sam takav čovjek u životu da stalno tražim više. Za mene nije uspeh. Ako se druge reprezentacije koje su po kvalitetu i slabije od nas se kvalifikovali, mi nismo. Ali i fudbal je i sreća. Dobro, hvala vam. Hvala vam.